Radnički lider Srpske ligi Istok sa lepom prednošću odnosu na Temnić i na domak je povratka u prvu ligu. Najozbiljnija prepreka na tom putu do kraja sezone je naredni protivnik Belih, Car Konstantin iz Niša. Utakmica se igra u nedelju u Pirotu. Već od prošle, pa tabela pokazuje da je tako. Broj bodova i pozicije koje oni imaju, ja mislim da su tu s Jagodinom u boda, su tu negdje treći ili četvrti, ne znam baš posle ovog kola tačno, ali svakako ekipa koja ima dosta kvaliteta i nije tu slučajno. Ekipa koja je u krajnjem slučaju pre jedno desetak dana igrala 2-2 sa ovim našim direktnim rivalom. U prvom delu smo dosta teško dobili utakmicu tamo 2-1, jako jednu dobru kvalitetnu utakmicu i sve nas to poziva na neki oprez. Motiv je i dalje prisutan, maksimalan, moramo držati taj ritam koji imamo. No, mi imamo svoj neki plan i program i sad je ono što smo konstatovali u posljednje vreme bitno da mi odlučujemo sami o sebi. Imamo tu situaciju da određenim brojem bodova nemamo potrebu da razmišljamo ni o čemu drugome, nego znači samo fokus na to. Eto, u nedelju nadam se da ćemo biti pravi ponovo, da ćemo opet naći način da, kažem, dobijemo jednu dosta kvalitetnu ekipu. U prošlom kolu kaznu zbog parnih kartona odradio je Vlajković, tako da će trener Belih Marko Vidović moći da računa na najbolji sastav. Utakmica 30. kola Srpske ligi Istok Radnički Car Konstantin igra se u nedelju od 17 sati.